historia, pero para mí es esa noche, en el bacharras. Sí, chas, muñe, gacho, guare, basti, noche. Sam, no... Te lo trebles, san, tú. Se sa, mi gacho, sabe, y samo, hijo, aco, cop, cop. Cop. Evo stavio sam ovaj tarp šelter, malo ako samo bude rose, tu ima emergency blanket, ako mi bude hladno, s njima ću se još pokriti preko vreće, tako da tu neće biti ovaj zime. Aj neće, danas je bilo preko 30-35, ako nije bilo i 35. To je to, opa! Ovo je stop, ljudi! Stop, stop, ovo! Mogu baći i noge ovdje na... To je to, evo sad pripremio sve za noćenje. E, pisat će noće zbog ovih stanima gore. Tu ima emergency blanket, slučaj da bude hladno, samo će gubati u vreću, ima da me grije. Ovo je ljudi raj. Lijepo je na visinu. Tu smo u gradi, evo da ne može pisati, noći dolje. Eko!